Dragi prijatelji, dobro jutro. Danas je 19. jun 2026. godine, 7 sati 33 minuta. Ustajali smo rano da bi naravno stigli da uzmemo neko mesto dobro na plaži, jer već oko 10-11 sati sve je krcato, ali o tom potom kad dođemo na plažu, a sada idemo na plažu koja je ovde u blizini, zove se Rosso Gremos i odmah pored nje plaža Notos. To su plaže koje su bukvalno na 2 km od Potosa i snimam vam parking, prilaz i onda na plaži dole uobičajene stvari. Idemo. Dragi prijatelji, idemo znači na istočnu stranu Tasosa i sad ćemo da vidimo gde je ovo tačno skretanje. Skreće se sa magistralnog puta na zemljani put. Eto, iz ove krivine polako da ne promašite skretanje. Evo je i tabla Rosso Gremos Beach. Stigli smo, tako je, i sad ovde desno idemo dole jedno 100 metara i vidjet ćemo da se uparkiramo negde u nekom hladu maslinjaka. Idemo samo lagano dole. Put je ovako, ajde kažemo, zemljan, nije savršen, ali ništa ni strašno, je li tako? Tako je. Tako će nam biti kad budemo išli u i evo sad pogledajte. Evo, mi ćemo se parkirati ovde. Ćemo se ovde odmah okrenuti da ne bude posle lele, jer tu će ljudi da se načičkavaju. Eto, ovde ćemo da se parkiramo u ovom hladu i onda idemo na plažu. Evo, vidite, ovde imate prostora, ima dole još niz put, pa kako ko, neko čak silazi i na plažu dole kolima. Sad ja ne znam gde dole ima, već sam ja planirao da se parkiram ovde i tako da ću to i uraditi. Evo gde smo se parkirali, odozgo smo došli, ovde ima još mesta, a ima i dole ispod. Evo ovde, dakle, dođete samo na vreme i nema problema. I ovim putem zemljanim dole nekim 100 metara i silazite pravo na plažu na koju mi sad idemo i da vidimo kako izgleda. Evo da vidite šta vas čeka kada dođete na Rosso Gremos. I mi smo prvi put, što se kaže, ovde. Izgleda smo jedini, ili smo najpametniji ili smo najveće dileje, to ćemo da vidimo. Ovako, znači dolazimo na plažu i ispred nas sad puca gledano u more levi deo koji je, pogledajte, on je zauzet sa ležaljkama manje i više ceo, mada možete i ovde postaviti svoju opremu, ali tamo na dole je manje više zauzet ceo. A gledano u more s desne strane, ovde se pruža slobodan prostor gde se mogu staviti ležaljke, a mi ćemo otići, vamo skroz desno. Idemo vamo skroz desno i tu nema uopšte ležaljki. Dakle, na plaži Rosso Gremos ima dovoljno prostora za sopstvenu opremu, da stavite svoj peškir i slično. Evo, pogledajte, dakle, ovo je baš ozbiljna priča. Ovo je baš ozbiljan prostor i možemo se slobodno reći prostora za sopstveni suncobran i i svoj peškir ima koliko želite, obzirom da smo mi to ove godine odlučili tako ćemo i raditi. A evo, pogledajte, naravno, ko želi ležaljke, ima njih. A kako je more?
More, da, bacim ovo. More je kao staklo, mirno, bez talasa. Pogledajte, dragi prijatelji. Što je dobro. Što je dobro. Što je lepo. Preko onog tamo brežuljka je Notos, plaža. Kažu da ima stazica, vidit ćemo. Ej, prijatelji, šta reći za plažu Rosso Gremos? Odmah da je uporedimo sa Psili Amos. Možemo li se ženice složiti da nije ni približno? Da. Da, nije ni približno, pre svega po pesku. Vidjet ćemo kad uđemo u more kasnije, ali vidimo da je u moru ima onako kamenčića. Ovo dole je kao neki šljunak. Vidite. Ima, čekaj, u hladovini sam, ne znam da se, da li kao neki šljunak. I to je pomešano sa peskom. I kad hodate, ti kamenčići, ovo se onako bockaju. Nije onako tepih kao što je na Psili Amosu. Svakako ako želite da posjetite i jednu i drugu, to i uradite, jer svakako su lepe, tu priče nema. Ali ako tražimo koja je bolja, po nama Psili Amos definitivno. Sada, šta je ovdje poenta kod Rosso Gremos? Pogledajte, u pozadini imate ovu borovu hladovinu. Dakle, pozadina Rosso Gremos plaže je daleko, daleko lepša u smislu ovih borova i tako dalje. Sada, ljudi kažu da na ovoj plaži nije tako najezda kao što je na Psili Amos i ne popuni se tako brzo i nema sad neke baš ogromne gužve odmah kao što se stvori tamo. Mi sad idemo na ovu stenicu da pređemo do plaže Notos, da snimimo nju izbliza i da vidimo gdje je ta staza. Ovdje na kraju plaže, kad se gleda u more s leve strane, znači plaže Rosso Gremos, čini mi se da smo našli stazicu, sad smo je gledali, ali ovamo gore je nema. Ne vidim ništa što liči na stazicu, ali ovo bi već moglo da liči, znači pored ove ograde, evo vuda. Sad ćemo da vidimo, bavimo se i istraživanjem sada, ali ako želite da vidite Notos, a da ne palite kola, to bi trebalo da ide ovuda. Viš, što je dobra slika odavde. Pogled na Rosso Gremos, pogledajte. Znači ovuda smo došli, tuda, pa ovdje pre ove ograde prešli na ovu stranu, pa vam, viš, to je dobro ovo. Dobro, ali naš cilj je Notos. I nemojte da idete u nekim japankama, slučajno, ili nešto, jer može vrlo lako da se oklizne noga. Pazi ovdje, ženice. Ali ono što je sigurno, ovo je staza, ovo već liči na stazu, ili tako? Da, tebi baš i ne. Dobro. Viš, to je dobra slika. Odavde da napravimo jednu sliku, ali samo da vidimo da li je to. Jest, to je to. Evo je stazica kuda vodi vuda, ali vrlo onako zeznuto, se ne okliznite. Idemo polako dole do Notosa. Gledajte kuda vodi staza. Ajde kada prvo pogled da vidimo, ne znam šta bi vam pre snimio. Ovako ide pogled, a staza prolazi ovuda. Dole je buć. Znači ne sme da bude klizanja. Ovdje je poenta proći ovu stenu. I dragi prijatelji, pogledajte pogled na plažu Notos s ovog brežuljka. I šta si rekla, Tanja, malo pre? Mnogo lepše. Mnogo lepše od Rosso Gremija. Da. Delim utisak. Dakle, ovo je već ono,
rajsko. I dole se vidi da je pesak onaj najfiniji, nema šljunka i ostali stvari i ulaz u vodu i samo more je dole vrhunsko. Idemo dole. Na plažu Notos se dolazi ovom stazom odozgo sa magistrale i kada dođete na nju čekuje vas ovo. S leve strane su mesta, ima mesta za peškire i suncobrane svoje. Ovdje ima neki mini bar, trenutno ne radi, ne znamo da li uopšte i radi. Mislim da je ovo i zatvoreno, ne znam šta bi ovdje radilo, baš delo je onako dugo zatvoreno. A evo kakva je atmosfera ovdje na plaži Notos. Možemo reći da je Notos prava lutkica, je li tako? Jeste. Jel da, baš je dobro? Jeste. Dobro, i ovaj pesak dole nije baš... Ne, ni ovaj pesak, sad ćemo da ga vidimo. Ne. Ovo je onako šljunak, ali zlatno beli, što mu daje fenomenalnu boju. Znači, boje je savršene, ovamo na Rosogremi je kao, ono što je kažem, građevinski pesak. A ovdje je zlatno beli i ono ima fenomenalnu boju. I zato i more ovdje ima fenomenalnu kristalnu boju. I pogledajte kako se to sve izgleda. Fenomenalno. Lagano se plaža puni. Ljudi lagano dolaze. Ali svakako plaža Notos obavezno posjetiti vredi. A mi se sad vraćamo nazad na našu Rosogremi preko ovog ovdje brežuljka. Staza je zahtjevna, je li tako? Da. I nije baš, ako krenete sa decom, vrlo pažljivo ima ona stena, onaj ispust da je baš onako vrlo zeznuto. I obavezno krenite u patikama. Ja sam krenuo u papučama i ima tu i klizanja i vrlo nezgodnih situacija. U svakom slučaju, došli smo živi i zdravi, je li tako? I planinarili smo malo. A šta je to za nas? Mi po Zlatiboru. Da, ali po stazama, ne, ovo je zeznuto. Dobro. Dobro, da. Ok, preživjeli smo i to, vraćamo se sad nazad. Ali da mi odemo na magistralu pa napravimo krug. A? Šta kažeš, Renice? Ajde, sad ćemo. Idemo da vidimo kako je magistralom, a? Ajmo. Dragi prijatelji, dok smo se popili na magistralu, baš je onako uzbrdica, ispustili dušu. Ali pre nego što ispustim da vam kažem da ako dolazite odavde, znači iz pravca Potosa, na plažu Notos, evo ovdje je parking, tu možete parkirati ovdje uz magistralu, mjesta nema puno, pa požurite. Evo, to je ta cijela priča i onda se ovdje spušta dole iz ovog skutečića pravo na Notos. I dragi prijatelji, vraćamo se na našu matičnu plažu. Kakvo smo imali putešestvije sada. Skrenuli smo tamo gdje smo došli kolima. Ali sad smo išli peške, pošto se nismo vraćali preko onog brdeška, nego magistralom pa dole. Kako se skrene sa te magistrale, ide neko imanje koje je ograđeno, upola ograđeno s nekom žicom. I pojavio se pas od jedno 50 kila, je li tako? Neki, ne znam, Stafford neki. Neki Stafford, nešto, nemam pojma, krenuo je do laje, rekao, brate, preskočit će ono. I onda smo se bukvalno vratili ponovo na magistralu, okolo, pa preko ovog hotela došli nazad na matično mjesto. Ono, obilazak plaže Notos pretvorio se u avanturu, braćo, dragi. Da, nije bilo skroz ograđeno, on je krenuo dole da ide. Tako je, ali to nije ni dvorište, zapravo nego neki maslinjak, onako upola ograđe nešto i tu je pušten taj pas. Ma katastrofa, kako izgleda. Mada i u strahu su velike oči, ali baš izgledao onako neprijateljski raspoložen. Okej. Posle ove avanture, kako bi pamtili, što kaže moja žena, kako bi pamtili odlazak na Notos, posle ove avanture sada silazimo u more, to jest ulazimo u more i konačno malo se bućnemo, ono da nam se smiri puls još od straha i idemo se kupamo.
ljudi. Kakav je raport ovdje sada 19.6. na ovoj plaži? Voda je, kada se ulazi u vodu, hladna. Mislim, meni lično hladna. Piše da je sada oko 23,5 stepena, piše po onim sajtovima. I kada se prilagodiš, što se kaže, kad uđeš, kad zaplivaš, ona je onako osvežavajuća i potpuno okej. Ali sam ulazak je onako hladnikova. Ja bi lično volio da još ima 2 stepena više. Evo. Sama unutra ulazak u more je, kao što vidite, onako šljunak. Šljunkovito je, ali kada se uđe malo tamo dalje, 5-6-7 metara od same obale, već onako ima i većih kamenja, ima dole nekih korala. Nije onako dosadno dno kao recimo na Psili Amosu, ali svakako nije onako peščano, što se kaže, kao tepih, kao na Psili Amosu. Sad ko želi da ima malo zabavnije dno, da deca gnjure, ovo je bolja plaža. I ono što isto mogu da primetim, nije onako pličak kao na Psili Amosu. I dalje je plitko, znači ne očekujte duboku vodu, ali recimo na 10 metara je voda recimo do ovdje, znači može se pliti sada da ti je do kolena. To je to. Oslobodili smo se stresa. Popijemo jedno pivo, brate, mi ljutili smo ponovno. Da. Jedan uzo ili onaj kako sme taksu, da zaboravimo pitbula. Dobro. To je to. Evo pogledajte, sada je recimo, sad je 9:15. Evo pogledajte kako je popunjena, da kažemo, plaža. Evo i ovaj deo ovdje prostor za peškire. Praktično prazno. Na Psili Amosu juče u ovo vreme već se lagano popunjavalo ovaj deo gde je za peškire. Da, to je to, ništa, ajmo na kupinu. Ajde. I dragi prijatelji, sada je, evo pogledajte, 10 časova, a plaža Rosso Gremos, evo kako izgleda. Dakle, ni približno onome što je sad u ovo vreme na Psili Amosu. I moram da se izvinim u ovoj plaži, a to je, mogu reći samo da smo se bolje mnogo okupali nego na Psiliju. Zašto? Jeste tamo pesak se, ali sam vibe ove plaže potpuno drugačiji. Prvo je mir, potpuni mir, nekako vlada atmosfera, ovi borovi zapravo daju čar toj atmosferi da je prosto neverovatno. Tako da za atmosferu bolji je Rosso Gremos, za pesak dole bolje je Psili Amos. Prijatelji, još da vam kažem, mi smo onuda došli i izašli na plažu, ali vidim da ljudi dolaze ovde i parkiraju se kolima bukvalno ovde do plaže. Prema tome možete nastaviti, ako dolazite ranije, možete nastaviti i parkirati se bukvalno evo na plaži. Sad tu nema mnogo parking mesta, ima ih 10-ak, ali eto. Sad idemo u ovaj Rosso Gremos Beach bar, da vidimo, supruga kaže hoće onu Greek coffee, jel tako to? Da vidimo da li ima. U ovom beach baru možete uzeti sladolede, evo ga Fredo 3,5 eura, Fredo Cappuccino 3,80, Espresso Double od 2,5 do 3,20, Frappe 3, Soft Chocolate 4 eura, Coca-Cola Sprite 3 eura, eto to su cene. Dragi prijatelji, sada popijemo jednu grčku kafu ovdje na plaži, inače koštaju ukupno ove dve 5 eura. Živjeli! Tu
€2. It's And with what is? chocolate, vanilla, marmelada. Čokolada, vanila, marmelada. And, normal. Hoćemo čokolada. Čokolada. Razno. 2 čokolada. Dobro. Dobro, to. Pričaš srpski? Malo. Trochu, malo. Malo. Čokolada. Dve čokolade. Dobra. Dobra. 4. 4. Bravo. 10. Hvala ti. Hvala. Ćao. Ćao. Eto, 2 krofne sa čokoladom. 4 evra, pa to je stvarno džabalesko. Pa da. Jel' tako? Plaćali smo pre 2 godine ono skuplje. Yes. Daj da pokažem ljudima kakve su. Evo, ovake su. I ovde su punjene čokoladom, naravno šećera. Ovo je kalorijska bomba, ono, bomba ugljenih hidrata. I naravno ja to neću sad pojesti na šte, što se kaže na prazan stomak. Sačekat ću nešto da doručkujem. I dragi prijatelji, pogledajte samo kakav je vibe ove plaže. Ovako iz mora, kada se pogleda na obalu. Fenomenalna plaža, fenomenalna borova hladovina ovde. I more je sada i toplo. 20 do 12 je. Sunce lagano prži sve jače i jače. Nama je to sasvim dovoljno što smo bili ovde od 8 do 12 da odemo sada u neku hladovinu, a vama ostaje da uživate dalje u ovom vlogu i da idemo na koju ćemo plažu sutra. Najverovatnije je Marble Beach i Porto Vati ili Paradiso i Golden Beach. Odlučit ćemo tokom popodneva dok se budemo šetali Potosom gde ćemo, a vidimo se sutra. I dragi prijatelji, hvala vam što ste odgledali ovaj vlog do kraja. Nadam se da vam je bilo zabavno, kao i nama što je bilo zabavno ovde na Tasosu. Nažalost, sve što je lepo ima kraj, pa tako i ova naša avantura u Grčkoj na Tasosu. Nadamo se da ćemo se vratiti ponovo na Tasos, jer nismo obišli sve što smo hteli. Jednostavno, 10 dana je malo,